Daj, izvolite. Dobro večer, moje ime je Mirren. Izvolite. I imam nekoliko pitanja. Kaže gospodin Grbović da bi poznanio pare i od Pavla Skobara, kako sam čuo. Ne, da je živ, a da navija za Partiza, nisi čuo, citiraj. Drugačije, nemoj da parafraziraš na pamet. Reki tako, ti izvijete. Parafraziraš, rekao sam u metafori, pa da je navijen za Partizan i Pablo Escobar i da je živ, znači tražio bi pare od njega da dao Partizan. U ovom trenutku se nalazi Partizan. Nemoj da vidiš iz konteksta, molim te, nisam ja za te igrice uopšte, pogrešan čovjek sam. Nema problema. Ne, to... Znači, retorički pazi vrlo precizno da govoriš. Kad pominjem tako nešto, nemoj se vataš za to i upećeš u Minsko polje, kod mene je Hardato polje. Ajde, reci daj. Dobro, znači, Pablo je skovarao neko drugi, nije bitno. Ne, Paku, nego sve Pablo. Da li znači, po vama, da je ljudski integritet manje važan od navijanja sa neke klubske boje? Izvolite, da li je ljudski integritet manje važan? Tako je, od navijanja za klubske boje. Ne, ajde, finiši mi to, molite, pošto potrešujem se baš akademski razgovor, obrazumeš da znači ljudski integritet razvijaš u odnosu na klubske boje. Evo, to sad pitaš kada se razvijaš tvoju ličnost. Hoćete da je pustio zgod, ne moja ličnost, postoji nešto... To pitanje li imaš ili pod pitanje, nosno pitanje? Da te ne prekidam stalno. Pošto ti pitanje glupo u startu, počinje ti glupo. Ako je tu dažu reći, ga slušam, ajde reći pitanje. Dozvolim da vam govorim, pa ćemo da vidim da li glupo. Pa ajde, jer to razvijenje integriteta ličnosti je važnije od razvijenja klubski boja, tako? Da, da li je po vama... Pa evo, dečko, dajte reći pitanje, molite, ovo, mislim, molite, loše posljedno, loštije koncepcije pitanja, ajde. Ovo ćete da vam kažem, pa ćemo da nastavimo, nije hvala. Pa nisam na tebi, bre, psiholog, razumeš, mislim, nađe dečka, pa s njim razgovaraj, bre, ajde se. Kažete treće pitanje, da sam čuo. Ovo je treće pitanje, kao je drugo glupo, mislim, ovo. Nema veze, ne razumeš, da su metafori. Dobro, da vam govori pristano na pitanje, a ja pokušam pristano da razgovaram, to će na drugo pitanje. Moje sledeće pitanje je, kakve veze ima ako Partizan bankrotira? Da li stvarno, sad će gdje završi, budite pristani, sad će gdje završi. Neće da li pristani, pošto sam ovdje da završi. Da bi vašim odgovaralo da se Partizan ugasi, čuti, gotovo ako znamo šta je sve vas učinila, daj neki želi. Pa te ti onda posla vam ga, prema da vas nesmi u nekom budućem trenutku još pozvati. Nisam razumio što. Zbog toga Partizan navijači Partizana posti Đošovića. I upravo zbog toga što je čuo svoj integritet kluba, toliko dugo i sustrhovo da nije genijal. Jer da i on je mogao da se, da bude u skladu sa vlastima i on bi da danas bio trener Partizana i čuto. Ništa se ne dešavalo. Sljedeće pitanje. Ako gospodinu Grbovića nije bitno koja je S partner vlast, hoće li onda učestvo u kampanji vlasnika sa Sljedećim, sa Grbovićem? Iz kog razloga? Partizana? Sljedeće pitanje. Da li ste upoznali sa činjenicom da je bivši funkcionera stranke Vladimira Ilića i danas on sve ostavom Ilića, ostavom čuličku čačku u 2016. godine, ste sutili učinio krivično delo utaje i suđi ga na kaznu zatvora u sredu 2 meseca i načinu kaznu 100.000 dinara. I konačno, jasno priznajete da istinski navijači Partizana, dakle oni koji uči Liga Panaši, koji onda je bilo su prestali da dolaze na utakmice onoga trenutka kad će igrači nositi majice pokojnog osuđenog kriminalca i telohranitelj je ispratni deo sude u vrhu vlasti. Da neki si tira država tačnije. To su ono pitanje. Evo sve, sad pročite, molite, pošto nisam razumio što gude. Da li je bitno od koga se dobija novac, da je bolje bilo za Partizan da je bankrotirao, nego da ostaje, da opstaje da živi na ovakav način, da je Milošević bio trener i dalje da je pristao da sarađuje sa vlašću? Prvo je spor. Da bi to objasnio intelektualče, dragi moji. Sport je u emocionalnoj psihologiji, u genetici zamena za rat. Ratovi su prestali da bi se eliti odredi bavili nečim bez ničije smrti. Ovaj, da bi pobeđivali, dobijali olimpijske medalje i tako dalje. Sport generalno veze sa politikom i nema veze sa politikom. To što vi politizujete, po tom drugom pitanju, kao kažem, sam dao podršku u kome? U predsjedničkoj kampanji. U predsjedničkoj kampanji. Ovako odmah ti kažem, dečko, da dovedeš se na ovo vezu, sport i politika. Ja sam, pošto me, ja ne znam šta je bot, iskreno razumeš, ono, dinosauru sam što se tiče tih kibernetičkih lečnika i tih čuda. Pošto me smatraju botom, SNS botom, znači vrlo precizno sam to, pošto dobro pamtim šta
Renesans. Lično i dan danas to je to moj lično ubeđenje. Jel ti je izlaze sva što? Aleksandru Vučiću, prvo ne volim demokratiju, ne volim demokratiju. Posle ne volim demokratiju u Srbiji. Pošto smo prošli odlično, smo prošli i ne volim u promeni. Tako da ovog trenutka najbolje da ostane ovako i na kraju krećemo se. To je kao prva stvar, kao druga stvar, ja sam ovde 7. godinu, tako. Jesam ja na nekoj funkciji u Partizanu... Kaj, mnogi ne znaju, ti nisi sad upravo odboru? Ne, sam nisam u odboru nikad. Članstvo skupštine nije funkcije. Nikad, članstvo skupštine nije, možeš ti rebudaš, daći ti moje mesto. Da li sam ja na funkciji nekoj, ja sam samo ovde 7 godina pokušao da obučem košu koja ne tebe politički da obučavam ovde sa glupostima. Treće, nikad nisam aplicirao ni za kakvu funkciju, niti sam simpatizer jedne stranke, nisam član jedne stranke. Nisi dobio nijednu razu, niti nisam dobio, nisam tražio, niti interesuje, kao prvo. I čak nisam ni u mojoj kući u Partizanu, pošto tamo sad ima više podstanara. Nema mesta za mene. I ne treba da bude, na kraju krajeva. Prema tome, ako ti smatraš da li će Dule Vujošević, da li da je sradio sa vas ili bude, bude sradio u Koševima, u 4,2 ara, od 10 velikih ljudi, još dvojica na klupi koji igraju, krvare, bore se i za to zarađuju pare. Da li je Dule pogrešio ili nije? Jeste pogrešio odnosno na Partizan. I stojim iza toga. Ja sam Dule, moj prijatelj, Dule, da volim neobično i volim, inače ne znam da li bi ostao da se sretivo sa Lašću. Dule je takav nepokoran, na kraju je to pokazao, ali na kraju je tražio par od Partizana, što ja lično za sebe moram kažem, nikad ne bi uradio što nikad nisam uradio. I tu sam, eto, malo me zateko u svemu tome. I tvoje, što se tiče integriteta, razvijenje integriteta ličnosti ili crno-beli, zašto se Partizan ugasi, pa ja imam sebične razloge za Partizan, da se Partizan ugasi i rekao sam ti zašto. Ostavio sam mladost, zdravlje, ko zna koliko devojka sam promašio, nisam bio u jednoj ekskurziji svo to vreme, stekao neku slavu, zaorao nešto, napravio neku zlatu ciglu tamo, imam tamo par svojih slika i par nekih trofeja koji mi puno znače. Partizan je, dečko, moj život. Samo da znaš, i to se nikada neće promeniti. To će za ovaj dok dostro, nema veze s politikom, nema veze sa materijalnim stvarima, nema veze ni sa čim, ima veze samo sa tima što ti pričam. Ja nisam čovjek koji navija za Partizan, ja volim Partizan. Zato mi je, kad se to što tiče Partizana, da li je gospodin Ostoje Milović imao pre 16 godina nešto ili nije, on je čovjek prav, zdrav, tu je. Da li iz SNS-a nije, ne interesuje, bitno je da je u Partizanu, bitno je da hoće da pomogne i taj čovjek može da pomogne. Prema tome, ti koji nema šta drugo da radiš, nego u jedan sat gledaš ovdje i postaviš ta glupa pitanja, razumeš sad lepo, preslušaj emisiju, pa vidiš šta sam ti odgovorio. Sport je zamena u emocijalnoj psihologiji u grenci za rad, dečko moj dragi. Ne za politiku, ne za ni za šta drugo, nego samo za to. I sport pripada elitizmu ovoj jedne zemlje. Znači, imaju svoje uniforme, svoje grbove i svoju himnu. Da li je Zvezda, Partizan, da li je Mega, nije ni bitno. I to kad neki priča o dugovima, o UPPR-u i to, ja sam rekao kao i državu, oni su sačuvali na gnjezdu navijača, sačuvali su dresove, sačuvali su grb, imaju himnu, evo ja igraju Euroligu kao Crna Zvezda i mene to ne interesuje. Zašto me ne interesuje? Zašto je naša košarka srpska u takvoj situaciji kako jeste da moraju da izmišljaju neku drugu ligu, ABA ligu, koja je ova nakazna, oni izmišljaju drugu ABA ligu koja će inače uništi nacionalna takmičenja. Koliko god KLS pretio i koliko god FIBA pretila, na kraju će da se uruši samo u sebe i to će biti to. Na kraju će ostati ETKA, FIBA koja je veliki mehanizam, neće moći da izdrži deficit, kao mora da pokreće, da plaći kazne i da plaći živjetnih saveza. ETKA ne živi, ETKA živi od sponzora i živi iz